Veslanje je jedan od najdugovečnijih olimpijskih sportova. U programu modernih igara je 128 godina. Ipak u ovom sportu dugo se čekalo na ulazak veslačica u tu profesionalnu konkurenciju. Pojavile su se 1976. godine na olimpijskim igrama prvi put. Kakva je situacija danas? Kolike su razlike između muške i ženske konkurencije i da li te prepreke su i dalje velike i postojali? O tome razgovaramo u ovom serijalu sa našom reprezentativkom u veslanju Jovanom Arsić. Hvala što ste naš gost. Hvala što ste me pozvali. Jovana, kada danas pogledate veslanje i napravite poređenje muške i ženske konkurencije, ima li tu različitih startnih pozicija, da tako kažem? Što se tiče svetskog veslanja, to je poprilično izjednačeno i čak i Svetska veslačka organizacija dovela do broja istih broja posada ženskih i muških, tako da što se svetske tiče nema, ali kod nas generalno u državi je baš velika razlika. Šta je vama bila neka prekretnica da se zainteresujete za veslanje? Ko je vama bio idol ili je to bilo možda nešto drugo u pitanju? Pa nije to tako krenulo, nisam ja imala idola, niti sam ja i znala šta je veslanje, nego to je, da kažem, bila ljubav na prvi pogled. I onda sam tako krenula, ne znajući ni u šta ulazim, dok posle nisam sa 23 godine ušla u profesionalne vode. Znači li to da niste u tim trenucima uopšte imali predstavu, pogotovo o ženskoj konkurenciji u veslanju? Nisam, ja sam potekla iz Renjanina, inače. Moj prvi trener je bio Veselin Vučičević i to je nekako počelo rekreiranjem i sve se svodilo na to, znači na uživanje, sport, putovanja, druženje. Nisam imala predstavu o čemu se tu tačno radi i uvek sam to radila nekako iz ljubavi, ne uzimajući u obzir šta treba sve da uradim da bi došla do nekog velikog uspeha. Pa mislite li da današnja devojčica koja se opredeli za veslanje ima bolju startnu poziciju u odnosu na vaše početke? Uf, sad je to baš teško pitanje, zato što to sve zavisi i od trenera i od ljudi koji okružuju decu, da li te trener dovoljno motiviš. Ne kažem da trener treba kao samo da te motiviš da te gure, nego treba da te zainteresuje da ostaneš u sportu, da se zaljubiš u sport i da čak i kad imaš neke prepreke u životu i sa nekim pauzama ti nastaviš i budeš, da ti to bude način života. A sad mislim da je teško da se nađu takvi treneri kod nas u Srbiji za startnu poziciju. Koliko ste se borili sa predrasudama? Postoje li danas predrasude za veslanje? Da li ste slušali komentare, pa nije to za jednu devojku? Pa ne, nisam ja nikad imala problem da mi je to neko govorio. Mene su uglavnom svi podržavali i možda nisu smeli da mi kažu, ne znam. Ali uglavnom je to sve bilo okej i bila sam podržavana i u srednjoj školi, sećam se, svi su nekako navijali za mene. I porodica isto, i prijatelji, tako da ne. Jedino, tako kad upoznam neke nove ljude, uvek je bilo kao, a čime se baviš, kako su ti velike ruke, tako to. Ali ne smatram da su mi nešto velike ruke i da sam nešto preterano drugačije građana. Jesam sportski građana, ali nisam sad nešto previše napucana i tako kako kažu za veselje uglavnom da bude. Koliko je bilo i do sredine iz koje potičete? Možda su tu malo drugačiji pogledi na sport. Pa Zrenjanin je generalno sportski grad i mnogo sportista potiče iz Zrenjanina, tako da Milorad Stanulov je uzeo olimpijsku medalju dva puta u double skulu, tako da veslanje je dosta poznato u Zrenjaninu, tako da nisam imala neki predrasuda što se toga tiče. Koliko je danas interesovanje devojčica za veslanje? Pa koliko ja mogu da vidim, nije baš veliko, ali mislim da je to greška, da kažem, klubova i trenera koji se ne bave time. Jer ja smatram da bi se deca zainteresovala, prvo mora da postoji dobar marketing za sve to i da postoje dobri treneri koji idu po školama i koji objašnjavaju deci šta je u stvari veslanje i šta možeš da dobiješ od veslanja. Prvo, mnogo je zdrav sport, mora rano da se ustaje, imaš dobre navike, možeš da završiš dobar univerzitet, možeš da dobiješ brzo stipendiju na koleđu, ne moraš da budeš vrhunski sportista da bi stigao do neke stipendije. I mnogi mogućnosti otvara sport, prijateljstva, kontakte. Mislim da se sad trenutno ne radi na tom marketingu za decu. Može li da se živi od veslanja tokom profesionalne karijere?
Pa, govorimo i o svetskom nivou, ne samo o Srbiji. Da, da. Pa ako si na svetskom nivou, da, da, naravno. Ali sad, zavisi šta ti odlučiš posle studija da radiš. Ako ostaneš u veslanju kao vrhunski veslač, može, naravno. Kao i od svakog sporta. A da li su se pomerile granice u trajanju veslačice? Dosta su se pomerile granice. Mislim da su pre bile ono, između 30 i 31. Godine, uglavnom, kraj karijere je bio za žene i za muškarce, a sad se to već pomerilo na 40 godina, to je skoro 10 godina razlike. Pa šta je doprinulo tome? Pa sad ja ne znam, baš sam slušala Đokovića da je pričao o tome pre na nekom intervjuu i da je baš pomenuo to kako su se pomerile granice, da, ali sad šta je doprinulo, ja ne znam, da li je razvoj sporta ili ne znam stvarno, ili drugačije su sportisti psihički spremni za sve to, drugačiji život ide, ne znam. Da li je to onda olakšalo situaciju veslačicama? Znate zašto vas to pitam? Zato što smo slušali priče kako je vrlo teško profesionalnim sportiskinjama da razmišljaju o zasnivanju porodice i da taj trenutak na neki način mnogima i označi kraj profesionalne karijere. Da li u veslanju postoji situacija da žena napravi pauzu, da se ostvari kao majka, pa onda da nastavi profesionalnu karijeru? Da, i to postoji baš dosta primere na vrhunskom svetskom nivou kako su žene pravile pauzu. Čak su i za vreme olimpijskih igara, ja mislim, ulazile u drugo stanje, pa su pravile pauzu posle i da su se posle vraćale. Aktualna svetska šampionka iz Kifa je, mislim da imala dva porođaja i da se vratila sa 38 godine postala svetska šampionka. Tako da, mislim, sve je stvar toga šta ko želi. Neko želi možda ranije, neko kasnije, ali uglavnom se vraćaju žene. Sad ne znam šta ih drži to toliko dugo, ali vraćaju se, da. Ima li razumevanja za takve situacije Svetska federacija i Međunarodni olimpijski komitet? Imaju li klubovi razumevanja za takve odluke profesionalnih veslačica? Pa sad pitate me na svetskom nivou. I na svetskom nivou, da. Da. I, pa kod zašto nas, ne i kod, pa kod nas? Pa kod nas ne znam, pošto kod nas sam sad jedino ja ostala koja se bavi trenutno. Nisam imala nikakav razgovor ni sa kim vezano za to. Niti se pokretala ta tema, ali s obzirom da nemaju obzira na neke druge stvari, ne znam ni kako bi ovo izgledalo, verovatno da ne bi se toliko vodilo računa o tome. Imamo i primer Milice Starović koja je iz kajaka pravila je pauzu i znam, ja sam dosta dobra sa njom, znam da je imala dosta problema u tom vremenskom periodu tih godinu dana. Devojka čak je bila u treningu i spremala se za olimpijske igre i vratila se jača nego ikada posle porođaja. Rodila zdravog sina, sve super funkcionisalo, ali znam da je olimpijski komitet bio taj koji je najviše podržao u svemu tome. Tako da nije da nema ko da podrži, ako neko prepozna da će to biti dobro, podrži. Kada je reč o pripremama, da li vi tu vidite da imate isti tretman kao i vaše kolege? Da, naravno, to je uvek bilo sve okej. A kada je reč o nabavci opreme, da li možete da očekujete isto kao i neki vaš kolega novi čamac kada se donese odluka da se nabavi nova oprema? Da li u tom segmentu imate ravnopravne uslove? Da, to se dosta promenilo posle mojih olimpijskih igara u Tokiju, pošto sam ja već ušla u druge pripreme za Pariz. Tako da, kažem vam, ja sam imala punu podršku Olimpijskog komiteta. U smislu oporavka od napornih treninga, od trka, u smislu smeštaja kada ste na takmičenjem u inostranstvu, da li tu imate identične uslove kao i muški? Da, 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 to je takmičar. Sve, da, da, to je sve isto, da, da, da. Mislim, što bi se pravila tu razlika? Mislim, takmičar je takmičar, tako da nema tu nikakvih problema. Evo, spomenuli ste da ste vi trenutno naša najupečatljivija predstavnica u Skifu i da tu nema velike konkurencije u mlađim takmičarkama. Zašto je to tako? Jeste li razmišljali o tome nekad? Pa jesam, razmišljala sam više puta, ali ja se trenutno ne bavim trenerskim poslom, niti treba da razmatram te probleme. To su problemi saveza i klubova u kojima oni treba da razmišljaju, ali mislim samo jednostavno da nije dobar sistem rada i to je dovelo na kraju do tog krajnjeg rezultata da nema ko da nasledi nas starije. A da li mislite da su vaši rezultati doprineli da se promeni malo ta slika o ženskoj konkurenciji? Mislite li da neke devojčice koje se razmišljaju da li da uđu u veslanje ipak imaju jednu figuru koja je dobar primer? Pa sigurno imaju, ja sigurno jesam dobar primer, ali
Problem je što se sa njima, ja na primjer nikad nisam razgovarala sa njima, ja bi to drugačije uradila ili... Kako biste vi to uradili? Pa da uđu nekad sa mnom u neki trening, da uradimo zajedno trening, da ih motivišem na taj način, zato što mislim da to doprinosi razvoju sporta. Znači, ne može niko da napreduje ako ne proba nešto novo, zar ne? Da li ste vi zadovoljni kada pogledate i svetsko veslanje, kako su te vrhunske takmičarke zastupljene u medijskom smislu? Jesu li muškarci tu favorizovani ili nisu? Pa nisu. Nema tu toliko diskriminacije. To zavisi sve od rezultata. Veslanje je takav sport, koliko radiš, to mislim vratit će. Ne može tu tebi neko nešto posebno da utiče. Baš sam imala problem u toku prošle sezone što se tiče toga, jer se više se vodila polemika oko nekih drugih stvari nego oko mog rezultata. Ja sam prošle godine bila najuspešnija ekipa u veslanju generalno, u muškoj i ženskoj konkurenciji i to nije toliko, nije odjeknula toliko ta vest, niti sam, ja kažem, najmanje sam intervjue u svom životu dala kada sam bila najuspešnija. Tako da malo, mislim, to mi je bilo začuđujuće, ali dobro, šta da se radi. Dobro, a da li vi vidite kod vaših kolega, kada razgovarate sa njima, kada vidite njihove reakcije, da li tu osjećate da imate jednu vrstu podrške i kod muškaraca za ono što radite na stazi? Pa da, naravno, mi se zajedno svi podržavamo. Mi smo mala grupa, ima nas petoro, nije sad to neka velika grupa od nas 50, pa da se sad tu neko mrzi i ne podržava. Uglavnom smo stalno zajedno kao neka mala porodica, tako i da se trudimo da se podržavamo svi. Postoji li nešto u čemu su možda žene jače? Ne mislim u fizičkom smislu, ali možda u psihološkom ili u nekoj percepciji ili u raspoređivanju snage ili u nečemu drugom? Pa ne znam sad kako to da vam objasnim. Mislim da ne postoji. To je jednostavno su muškarci dosta dominantni u ovom sportu. To je, veslanje jeste muški sport, da kažem, žargonski. Ali ne mislim da postoji nešto u čemu su žene jače. Jedino, na primjer, što ja znam kad radimo treninge, pošto ja treniram sa muškim timom, što ja volim da radim, ali to je možda samo moj primjer, ne znam, za svetski primjer. A šta bi to bilo? Ja volim da uradim start, na primjer, tih prvih 100 metara, da izletim, da bude mnogo brzo u tim eksplozivima u tih 100 metara. I tu, uglavnom, dosta mi je dominantan start i jak, tako da volim tako, da budem bar negde dominantna malo. Pa jel tu muškarci možda vide koliko ste vi brzi u tih prvih 100-200 metara? Pa da vide, pa oni stalno kažu da sam luda tako kad se zajurim. Ali to ne traje, ne može to da traje 7 minuta, to traje 30 sekundi. Da li su se možda neki takmičari iznenadili kada vide taj vaš eksplozivan start u prvih 200 metara da maltene budete u rangu muške konkurencije? Pa da, kod mene je to dosta bitno, na primjer i u mojim trkama da ja uradim dobar start i tih 200 metara da bude... Ne moram ja da izbijem da budem prva u tih 200 metara, ali to mora da bude dosta brzo, efikasno i jako, da kažem tako. A šta bi bila neka atraktivnost ženske konkurencije? Šta bi, sad kada razmišljate, bila neka lepota ženskog veslanja? Pa eto, možda samo što smo lepši pol. Žene generalno tehnički mnogo bolje veslaju. E, to je zanimljivo da me pojasnite. Tehnički su, zašto su mekše, nisu toliko snažne. I onda tehnički, kad se gledaju trke, mnogo to izgleda lepše. Kada je reč o treninzima, je li muškarci kao treneri dominiraju u veslanju? Pa ja kažem, on, sadašnji trener, Nikoli Stojić, stalno, ti stvarno imaš težak posao, pošto to sve što treba da se obavi, ti kao trener veslanja što treba da obaviš, to je stvarno mnogo, mnogo posla. Pošto uglavnom treba da se pakuju čamci, da se voze pri kolica. Ima tu mnogo, da kažem, muških stvari da se radi, tako da verovatno zbog toga su uglavnom muškarci treneri. Šta mislite, da li bi neki vrhunski ženski trener mogao na identičan način da pripremi žensku ekipu kao i muškarac? Ili bolje možda čak? Naravno da bi mogao, samo zavisi ko je koliko zainteresovan za taj posao. Ne mislim da tu ima neke velike razlike, samo mislim da se žene više opredele za neki drugi posao, jer ti maltene nisi cele godine kod kuće. Uglavnom se dosta putuje i druga porodica ti postaju veslači. Vaša koleginica Nikolina Moldovan je rekla da ona se uverila da je u ženskoj konkurenciji jako teže održati tu timsku atmosferu, barem iz njenog iskustva. Da. Pa ona je imala više prilike da vesla sa drugima. A ja sam uglavnom sama, tako da ako ja održim sa sobom, sve je okej. Nemam problem. Da li muški treneri imaju, po vašem mišljenju, pravu sliku
takmičarki, da li mogu u potpunosti da razumeju žene, njihove potrebe, biologiju? Pa mislim da to sve sad zavisi. Mislim da je teško da se razumeju žene i naši periodi u toku meseca. Mnogo balansiramo što se tiče i emocije i hormona. Mnogo mora da se balansira između emocije i hormona, zato što tu dolazi dosta do promene i onda moraš da paziš i na trening i šta ćeš kako da uradiš, šta ćeš kada daš, ali to se uglavnom ne pazi. Ti imaš trening, moraš da ga obaviš i to je to. A ko privatne emocije bolje kontroliše tokom trke? Muškarci ili žene? Pa to ja samo mogu da vam kažem iz svoje perspektive, jer kako ja, ali sad kako drugi to, da li se to ispoljava ili ne. Mislim da muškarci su tu dosta, da kažem, odsečni, da manje pokazuju emocije nego žene. Postoji li neka specifičnost u jednoj godini u pripremama za velika takmičenja kada je reč o ženskoj konkurenciji? Pa ne znam baš da li postoji neka specifičnost. Mislim da ako si skifista kao ja, pošto sam moja disciplina, ja sam sama u čamcu, da to treba da se dosta vodi računa kako se šta pravi, koje sezone, da ne dođe do... Može da dođe do velikog pada, do pada motivacije, ali je bitno da se održi ta disciplina i da se koriguju treninzi prema tome. Tako da mislim da je jako bitna komunikacija sa trenerom i ja kao žena, uglavnom kad se obraćam ovom treneru, meni je jako bitno da nas dvoje imamo dobru komunikaciju da bi mogao i trening dobro da se isprati ceo plan. Budući da ste vi naša najuspešnija takmičarka u skifu, dakle tu sami imate borbu i sa sobom, verujem, tokom trke, je li tu ima razlike, da li su tu muškarci u prednosti ili žene tu u toj psihološkoj borbi mogu da im pariraju, kada je reč o solo nastupu? Mislim da tu, da kad je reč o vrhunskom nivou, da je to dosta izjednačeno. Ko je spreman psihički, spreman je i fizički, tu nema dileme. A da li postoje neke anegdote, nešto što je ovako vama zanimljivo i što pamtite uvek? Pa meni je bilo zabavno, na primjer, prošle godine, kada nas je trener rasporedio, pošto sam ja jedina žena bila u timu, da veslam svaki trening sa nekim drugim. Tako da sam probala sa njima double school da veslam sa svima i to mi je bilo baš zanimljivo. Oni su radili neke mini trkice i tako na treningu. Kako to izgleda kada sa muškarcima nastupa? Pa zanimljivo, zašto krenemo da se trkamo i budemo svi tu nekako brzi. A to je njima čudno, pošto sam ja dosta duplo slabija od njih. I onda zbijamo šale na tu temu. Prvo vidim koliko su jači od mene. Ja onda vidim koliko ja više tehniku koristim za neke stvari, ne toliko snagu. Tu se baš vidi dosta razlike. U tim nekim velikim zemljama ima li razlike u ugovorima između veslača i veslačica? Mislim, generalno postoje razlike u državama. Koliko je gde zastupljeno veslanje, pošto Holandija, Velika Britanija, Australija, Novi Zeland, njima je veslanje tamo, da kažem, državni sport. I onda se mnogo para ulaže u veslanje i to nije kao kod nas. Koliko možete da zamislite, recimo, sliku da jedna žena bude na čelu Svetske federacije? I možete li da zamislite sliku da jedna žena bude direktor veslačkog kluba, da jedna žena ima taj autoritet sa neke pozicije koja utiče na razvoj veslanja? Pa naravno da. Nije da mogu da zamislim, nego znam da već postoje primeri takvi. Gde? Pa postoji kod nas u državi, neću da imenujem klubove, ali sad ne mora uvek nužno da znači da će žena dobro da vodi neki klub ili neku organizaciju, po meni. To je sve bitno, mnogo je bitno da li je cilj okrenut ka sportu. Mislim da je to najbitnije, nebitno da li vodi muško ili žensko. A mislite li vi da biste eventualno sutra kada završite karijeru i eventualno odlučite da ostanete u veslanju na nekoj poziciji sa koje se odlučuje o sudbini tog sporta, mogli da imate autoritet posle vaših rezultata, posle godina koje ste proveli u veslanju, da li bi muškarci to prihvatili u vašem sportu? Pa ja mislim da bi morali da prihvate, zato što ako bih došla na bilo kakvu poziciju, da bi morala da iznesem neki plan i cilj zašto to radim. Tako da bi morala da im nametnem autoritet. Koliko vam je bila važna podrška porodice? Pa, bila mi je dosta važna, ali uglavnom sam ja gledala nekako da idem sama kroz to, pošto je to bio moj izbor. I da ne povlačim previše
svoju porodicu za svojim izborima. A koliko je generalno vrhunskim veslačicama zbog napornog kalendara i stalnih putovanja teško da održe neku vezu sa partnerom? Je li tu mora da bude mnogo velikog razumevanja kod partnera? Pa da, u veslanju je to baš dosta bitno. I mislim da ako nemate osobu koja vas razume, da jednostavno to mnogo utiče i na karijeru. Sve zavisi kakva je ta osoba, kako gleda na sve to. Tako da može da bude i iz neke druge sfere životne, to nije ni bitno, ali bitno je da tu postoji razumevanje. A šta bi vama onako bila neka ključna poruka za devojčice koje vas slušaju i koje bi možda poželele da se okušaju u ovom sportu? Pa mislim da je pre svega najbitnije da prvo odaberu šta vole da rade i da budu posvećene tome 100%. Jer ako ne daš dovoljno vremena i ne uložiš u nešto, rezultat se neće vratiti. Sad nebitno da li je to sport ili neka druga sfera života. Ali mislim da je dosta bitno, ja to tako gledam, za ljude da se bave sportom. Ne samo da bi ostali fit, nego i zbog nekog načina gledanja na život i na sve ostale stvari. I zbog prijatelja i kontakata koji se stvaraju u toku te, da kažem, sportske ili kako god, neke karijere. A šta jednoj ženi bavljenje veslanje može da donese kasnije u životu? Pa evo, kao što sam rekla, meni, ja smatram da mi je to donalo dosta kontakata i prijateljstva. Znači, profesionalna karijera u veslanju. Da. Mislim, gde god da se okrenem u svetu, meni su vrata otvorena. Mislim da su veslači dosta disciplinovani ljudi, pošto naši treninzi su uglavnom rano, između 7 i 8 ujutru, i ležemo dosta ranije nego drugi sportisti. Neki imaju možda utakmice kasnije, nama se to ne dešava. Mi smo uglavnom u 10 sati već u krevetu spavamo, tako da se razvije neki, da kažem, normalan način života. Koliko je ta maltene vojnička disciplina u pripremama za velika takmičenja otežavajuća okolnost za jednu devojku koja možda želi da izlazi, koja želi da se viđa s drugaricama, i pogotovo u današnjem svetu gde su zastupljene društvene mreže, pa tu ima mnogo više izazova? Pa meni je to pre bilo, da kažem, dosta teško, pošto sam ja osoba koja dosta voli da se druži, ali sam morala da stavim neke prioritete, šta mi je bitnije trenutno, tako da nije teško ako nešto želiš i ako imaš neki cilj, ništa nije teško. Kada je reč o vašim nekim planovima? Pa trenutno sada sam fokusirana samo na olimpijske igre u Parizu i mislim da neću da gledam na duže staze šta će biti, kako će biti. To su ciljevi za ovu godinu, evropsko prvenstvo i olimpijske igre u sportskom smislu. Posle toga mogu da gledam šta ću dalje. Neću da se fokusiram na neke dalje ciljeve, jer onda nisam 100% fokusirana na ovo što radim. A da li razmišljate svakako o nastavku karijere i posle Pariza? To sad sve zavisi, zato što ovako gledano ja bi mogla da uradim još jedan ciklus do LA-a. A šta bi bilo presudno da ostanete? Presudno je za mene odnosi unutar veslanja u Srbiji, to je, mislim, presudno. Kako se to bude razvijalo, mislim da od toga dosta zavisi, jer ja stvarno ne želim da se bavim ovim divnim sportom, da budem konstantno pod nekim stresom, a da nije vezano to isključivo za mene i za moj sport, nego za neke druge stvari. Znači, ako se to bude unutar veslanja sve sredilo i bude bilo okej, mislim da može da se nastavi karijera. Hvala vam što ste bili gost našeg serijala. Hvala vam.